Možemo slobodno da kažemo da je u opštini Petrovac na Mlavi fizička kultura izuzetno razvijena. Kao i u većini drugih sredina, najviše se pažnje posvećuje fudbalu. Skoro sva naselja imaju fudbalske klubove, a Petrovačka Sloga se takmiči u Srpskoj ligi. Škola fudbala Sloga Petrovac na Mlavi započela je sa radom pre 20 godina. Osnivač je Dragan Stajić Gaci, pedagog i kvalifikovani sportski radnik. To je krenulo 99. To je bilo negde predviđeno od prvog razreda, možda od predškolskog uzrasta do šestog razreda. Avgust mesec, sećam se. E sad, bilo je tu puno razgovora sa predsjednikom kluba u tom periodu, koji je bio, iskreno da vam kažem, ne sećam se, puno ih je prošlo od tada. Znam da sam čak išao i kod predsjednika opštine. Mnogi od njih su me pitali, a šta će nam ta škola fudbala, Sloga ima pionire, Sloga ima to. I onda sam mnogima morao da objašnjavam da je nerealno da dođete u šesti razred, da se takmičite za pionira, da tad se prvi put susretnete sa loptom. Uveo pojam koordinacije, uveo još neke druge stvari koje su u tom periodu bile onako nepoznanica za mnogi od njih. Gaci je mnogo uradio za zadnjih 20 godine. Radim već 24-25 godina u osnovnoj školi gde se nalazimo ovde, u osnovnoj školi Bata Bulić, kao nastavnik fizičkog vaspitanja i nekako, znajući sebe od malih nogu, to je bio jedini put kojim sam ja mogao da krenem kad sam se odlučivo o tome čime ću u životu da se bavim. Gaci zna, da kažem, cijela opština, pa verovatno i šire, neko bliže, neko... Zapaženu ulogu igrao sam u napadu, bio sam taj takozvani gol igrač i živeo sam za taj gol. Pedagog i kao trener i kao svega ti je dobar. Mnogo je uradio za decu koja su kod njega trenirala. Kao i svaki dečak koji je voleo fudbal i koji je živeo ono što se kaže za loptu i za igru, i ja sam se negde potajno nadao i očekivao da će možda da usledi poziv od tada čoveka koji je bio, pa za mene i dan danas, sinonim za fudbal, za te mlađe kategorije, za početak bavljanja sportom, ujedno i moj dragi kolega koji, nažalost, više nije među živima, to je Ljubiša Kostić Uča. Gaci je neka osoba koja nikad nije došla nepripremljena na trening. Osoba koja je u sekundi mogla i da ne dođe pripremljena na trening, mogla je u sekundu da napravi trening za 40-50 deteta. U ono vreme imao je za malu decu, imao je samo jedan vrsta sporta, to je bio fudbal. Znači, drugog interesovanja nije bilo i uslovi su bili kudi kamo loši nego danas kod dece. Ako povučem neku paralelu iz vremena u kome sam ja odrastao, uslova koje smo mi imali za bavljanje sportom i danas, to je neuporedivo na strani današnjice. Ali smo mi nekako sa mnogo većom voljom i željom to radili. Jednostavno, igrali smo u školskom dvorištu, igrali smo na času fizičkog vaspitanja kad nas učitelji podele između dva razreda. Nije bilo škole fudbala, ali bilo je više volje. To je nešto što je preduslov da bi danas neko se bavio nekim sportom, da ima volju. Mislim da je na prvom mestu prevladavala ta neka ljubav. U moje vreme, moji roditelji nisu, znali su da idem na trening, ali drugo ih ništa nije interesovalo. Ni da li imam opremu, ni da li imam kopačke, ni da li imam dres, ni da li imam nešto što mi treba, kamo li da me neko vozi, dovozi, čeka, dočeka i tako. Moramo da kažemo da Petrovac u poslednje vreme, u poslednjih desetak i nešto više godina, nudi pristojne uslove i kako i za dvoranske sportove, tako i za fudbal kao sport. Postoje dve škole fudbala, Sloga i Trgovački. Međutim, mislim da su ti kompjuteri, igrice i sva ta neka moderna tehnologija ozbiljno uzele danak kad se radi o svemu tome. Mladi nisu toliko zastupljeni u sportu, iako rekao sam da ima veliki izbor čime bi deca mogla danas da se bave, da bi
stekao neko osnovno znanje, ti moraš da prođeš kroz neki početni, kao u školi kad kreneš kroz slovo A, tako i u fudbalu ima slovo A. Bi retko ko od roditelja shvata značaj toga i da od malih nogu imate školicu sporta, gura decu na to i ovom prilikom im toplo preporučujem da što više dece uključe da se bave sportom. Jednostavno, sport te odvoji od nečeg lošeg i krećeš se u neko društvo koje sportski živi, koje se sportom bavi, drugo ti je okruženje i smatram da mnogo znači baviti se sportom, prvo za svoje zdravlje. Zašto ste se opredelili upravo za ovu vrstu škole kada je u pitanju sport? Pa u principu, najviše da bi dete odvojio od neke priče, nekih telefona, nekih kompjutera, nekog nezdravog života koji danas, da kažem, decu mnogo preuzima i kroz neko odrastanje, uz neki fudbal, sport uopšte, koji god kad ima neku zanimaciju, smatram da je odvojeno od kafane, od nekih loših stvari u društvu, tako da za mene je fudbal i sport uopšte za decu izmišljena stvar. Koliko je to zdravo, dobro za decu da se bave sportom, pre svega? Naravno da je zdravo, u svakom slučaju zbog pravilnog rasta i razvoja i da se što više skloni iz kuće i naravno znamo da danas deca sve više vremena provode uz računare i u sedećem položaju i svakako da je zdravo da se izvuku iz kuće i da krenu da se bave nekim sportom. Mladi u tom svom periodu, u godinama u kojima se nalaze, su prepuni energije i svakako da je potrebno da budu negde usmereni u sportu kako bi tu energiju praznili na pozitivan način. Oni od malih nogu kreću da se druže, evo je 5-6 godina kreću da igraju, tu se stvaraju drugarstva koja traju i koja im pružaju, znači isklanjaju se deca i sa ulice na neki način, zdrav život i to je to. Mnogo znači za decu, bolje to nego sve drugo. Zašto baš ova škola? Pa mi je ta škola bila kad smo počeli i nismo menjali. Ja iskreno sam ovu školu izabrala zato što nam je tu trenutno blizu i što imam poverenje u ove trenere koji ovde treniraju decu. Mnogo pomaže, plus toga odaljio i od kompjutera, odaljio i od sve i veliko drugarstvo među deca. Definitivno da tu se nešto vidi, da li dete ima nekog potencijala, da kažem, fizičkog i šta ja znam za bilo kakvo bavljanje. Ali kažem, to je opet u nekom, po meni, u nekom drugom planu u ovom uzrastu. Znači, deca do nekih 10-11 godina, to je neka zanimacija, to je neka... Bitno da se bavi sportom. Apsolutno, to je prva stvar. Sve ostalo je posle nešto drugo. Samo fudbal. Samo fudbal i sport. I druženje. Zašto ste vi se opredelili za upravo ovu školu fudbala koja već slavi taj jubilej? Zašto je vaš... Zato što Gaciju verujem i drugari smo i zbog toga. Smo verujem i mnogo bi bolje bilo kad bi učitelji i nastavnici imali malo strogosti prema deci. Lakše bi bilo njemu. Hoćete da kažete to što Gacija znamo kao čoveka koji kao malo, čoveka, kao, i koji kao prijeti, malo zna da bude oštar da, na treningu, da je to dobro znači. On je trenutno oštar, a posle sve ide svojim tom. On to radi da bi mi to ukapirali. I mora malo prema deci i ovako i onako da bi bilo to kako. Mora disciplina da bude. Disciplina mora. I mi smo imali disciplinu i oni moraju da imaju disciplinu. Jer bilo je stvarno puno komentara na tu temu, ajde da... kažem to, ne znam, viče, ne znam, unosi se deci u lice, ne znam, traže svaku utakmicu pobeda, strog i tako dalje. Ko je najbolji? Luka! Ko je najbolji? Luka! Ko je šampion? Luka! Škola fudbala ne poseduje svoj prostor, ali uz nesebično i požrtvovano angažovanje trenera uspeva da održi kontinuitet i da ostvari zapažene sportske rezultate. Pored terena Sloginog igrališta koristimo i sportsku halu, park i poligon malih sportova kod srednje škole gimnazije Mladost. Danas smo planirali da u jednom
uvodnom delu treninga odradimo zagrevanje, zatim da uradimo znači koordinaciju, malo vežbe agilnosti, te neke motorike koje je specifično za fudbalere i da u drugom delu treninga damo dečacima da igraju malo na dva gola sa određenim zahtevima. Uvek se, da kažem, jedna trećina treninga sastoji od nekog zagrevanja. Izuzetno je bitno prvo da uvedete svu tu decu kad dođu na trening u jednu fazu gde će oni na svaki mogući način da se pripreme za trening. Kod ovih vežbi najviše se znači, radi na njihovoj koordinaciji, tu se razvijaju znači, motoričke sposobnosti, skočnost, malo i osjećaj čak kad rade ovo unazad da vide gde su neke stvari nalaze. Ali ono što je najbitnije, znači ta motorika i koordinacija. Koliko vi volite ove vežbe da radite? Puno. To su osnovne vežbe za koordinaciju koja je vrlo bitna za fudbal i često koristimo rad na merdevinama. Ako to radi malo tvrđe, možete već da procenite koliko toliko ovaj neki njegov dalji fudbalski razvoj, mada su to neke osnovne stvari koje radno svakako mogu da se poprave i da se pospeše ukoliko ste uporni, ukoliko to vežbate redovno. Nismo u mogućnosti uvek da ovo radimo jer ovo zahteva i dosta vremena za pripremu. Nisu nam na svim treninzima podjednako i deca zbog škole, jedni idu pre podne, jedni popodne. Nekad nemamo uslove da to odradimo na terenu ili u hali. Tako da kad to radimo apelujemo na decu da se to radi maksimalno posvećeno, skoncentrisano jer sve ove vežbe imaju ogroman značaj. Vi i danas ako ispratite malo i treninge ovih vrhunskih ekipa koje igraju u ovim najjačim ligama Evrope, svakako možete da vidite da i u pripremnom periodu i u takmičarskom periodu se mnogo veliki akcenat se baca na sve ove stvari, tako da je to nešto što je osnova pored rada sa loptom, znači mora da postoji ta veliki rad bez lopte, rad na koordinaciji, spretnosti, agilnosti, brzini, svemu onome što jedna fudbalska utakmica traži i nosi sa sobom. Radimo sitan skip i strčiš okolo, tamo okolo koplja, ovde te čeka drugar, trčiš, baciš mu kosku, kad mu baciš kosku, on trči iza. Ekipa koja izgubi, radi 10 kona u grudi, može? Zadacima ima i dobrih i loših strana u smislu da su odradili neke stvari dobro i kvalitetno, da neki nisu, da na njima mora još puno da se radi i tako dalje. Mi smo svesni da ima tu puno prostora još za napredak, ali kažem, najveće zadovoljstvo i najveći uspjeh je da oni svakako dođu na trening u ovakvom broju, da su motivisani, to je nešto što stvarno mogu da istaknem kad se radi o ovoj deci. Šta je vaš zadatak na svakom treningu ovde kada pričamo o školi puta? Pa ovako, generalno moj zadatak je rad sa golmanima i rad sa najmlađim dečacima. Prvenstveno taj rad sa golmanima. Što se tiče tog nekog golmanskog rada, to onako malo specifično su i treninzi i zahtevaju dosta više i pažnje i čak i više fizičke snage i kod dece. I dosta su zahtevniji nego treninzi za igrače. Ja sam Aleksa,
ovde iz Petrovca, volim da igram fudbal, bavim se fudbalu, vežbam uvek fudbal kod kuće i ništa mi ne smeta ovde. Volim vežbe, ne ljutim se, pošto kad se umorim, pošto trener nam kaže idite, pijte vodu i vratite se. I volim da budem golman, volim da budem igrač. To je sport koji ti voliš, tata? Da. Dobro, zašto si se opredelio upravo za ovu školu fudbala? Zato što je ovde dobro mnogo. Luka, koliko si dugo u ovoj školi? 6 godina. I šta si naučio za tih 6 godina? Pa, preciznost, sve, bukvalno paseve. Dobro, šta je za tebi fudbal? Najbolji sport. Ko je tebi uzor od fudbalera? Koga najviše voliš? Ronaldo. Ronaldo? Dobro je da se trenira. Ja se zovem Pavle Petrović i iz Petrovca na Mlavi. Kada pričamo o onome što ste do sad postigli, ne možemo da se ponovo ne osvrnemo na rezultate koje ste postigli i na trofeje koje ste uspeli da osvojite. Šta su vam, koji vam je najdraži? Pa ima puno trofeja i svaki je poseban na svoj način. Svaki je osvojen uz puno truda, rada, odricanja i puno napetih utakmica i neizvesnih utakmica. Ali, hajde, ako bih trebao da izdvojim, sigurno da su to trofeji koje smo osvojili na međunarodnim turnirima na kojima smo bili u Mađarskoj, u Debrecinu, i sigurno da treba istaći i trofej državnog prvaka Srbije u Minimaxi ligi za 2001. godište. I nešto što mi je ovako najdraže od svega, kada prođem gradom i prođe neko malo dete, jako malo, i kaže mi dobar dan treneru. Mislim, to je osjećaj koji ne može da se plati nikad. Ni za kakve pare. Koliko ste vi zadovoljni sa onim što ste postigli za ovih 20 godina? A mislim da je moglo, naravno, uvek može bolje i zadovoljan jesam samim tim, tom činjenicom koja da postojimo, da smo ostali 20 godina i da još uvek postojimo na toj fudbalskoj mapi i da kad se kaže škola fudbala Sloga, svi znaju o kome se radi i o kakvom i nekom uspehu koji stoji iza nas. Sigurno da su možda i ti uslovi bili bolji i da je bilo tu možda i neke druge podrške, ne bih sad o tome, ali sigurno da je to moglo još bolje i kvalitetnije. Međutim, sama činjenica da smo opstali toliko dovoljno govori u prilog tome. Bilo je tu puno generacija, prva generacija je bila dečaci rođeni 1988. godine, pa do ovih dečaka koje imamo ovde 2013. 2014. To je stvarno jedan dug put iza nas. Trudit ćemo se da sve ono što nije bilo dobro ispravljamo u hodu i da budemo još bolji. Preporučujem im da dođu ovde kod nas jer stvarno je lepo i mnogo može da nauči. Dobro došli u školu fudbala Sloga.